zapravo da se prema potrebna i svi su drveni stropovi, drveni probali i među voda i dole stropa je sad toliko da šta uspadilo je ovako stajna do svoga prilja, sad smo parkirali širi, ali sad ćemo tu morati raditi ako treba i kilati vodove i tako dalje, da se ne bude više, da se ovako tako.